Pomoz Bogi, dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet u goste došao urednik Srpskog korporatera Saša Rudić. Pomoz opet. Bogi. Bog ti pomogao, pomaže Bog, mili moji youtuberi, facebookaši, titeraši i ostali borci za slobodu. Dakle, ja i Dejan smo se dogovorili, Dejan će da radi njegovu emisiju koja je stvarno fantastična i jako mi je drago što me ovako malo češće zove goste nego ranije, a ja hoću da uradim 183. Srpski korporter u njegovoj emisiji, gde bih teo ja da postavim neka pitanja i da otprilike izvršim jedan presek stanja trenutno u Srbiji koje je onako dosta, dosta napeto. Počeo od onoga zbog čega si, Boga mi, bio na robiji, pa nastavljeno, odnosno Kosovo i kosovskom pitanju, potpisivanju briselskog sporazuma, francusko-nemačkog sporazuma, pa onda nastavljajući sa velikom tragedijom. Danas sam čuo jednu groznu stvar koju ću morati s tobom da raspravim u emisiji, veliku tragediju u školi Ribnikar, osnovnoj školi, gde sam čuo stvarno jednu jako, jako, jako teško jednu izjavu ministarke prosvete koja je rekla da Kosta neće moći da završi Ribnikar, neće završi neku drugu školu, što znači ipak je on slobodan, a sa druge strane imamo Vučićevu onu prethodnu izjavu i tako dalje. Sada da ne radimo emisiju zbrda zdola, nego ja da nabrojim otprilike neke teme da pobacam. Vučićevu, naravno, izjavu iz Grčke, to ja mislim da je on lud, definitivno. Ne možda mu vidiš da je normalan, pazi. I sad imaš tu neke moje i tvoje prijatelje, bivše, sadašnje, buduće, ja ne znam kako da ih nazovem, koji smatruju da mi nismo pravi borci, da su oni pravi, da su mi falš i da, recimo, meni je problem što nisam rekao uhapsite Vučića, ja sam rekao sve, jebite Vučića i radite mu ovo i ono i uhapsite ga i Vučiću pederu i sve. E sad, kad je to taj prečuo, to mi nije jasno, a za tebe kad sam čuo, mislim, stvarno, evo, to bi te zamolio da počnemo, ajde sa tom. Ajde, možda pravimo sad revoluciju u smislu kad domaćin emisije postane gost u svojoj emisiji. Da, ej, to je. To je ono psiho, ne psiho, nego postmodernizam u najboljem smislu, kad se sva pravila stavljaju na glavačke, a opet imaju neka smisla, nije haos, nego neki red. I onda ćemo da zbunimo možda ove teoretičare i zavirali teoretičare medije kako da svrstuju ovu emisiju kada voditelj postane istovremeno i gost i voditelj. Ali gledaj ti to sad, ti sad imaš, mi možemo da zbunimo samo Srbe po znacima navoda. Srbi po znacima navoda su najčešće pojava u Srbiji. Oni, njih zovu drugosrbijanci, čak imaju neki izraz treći srbijanci, ja to ništa ne razumem. Meni samo kad kažeš reč srbijanac, već ni nešto tu ne prija uvetu, jer što bi bio srbijanac kad je srbin, mislim. Što bi ono dodavao indijanac na srbina, pa pravio reč srbijanac, taj video nije jasan. Tako da ti Srbi po znacima navoda, oni će da se zbune. Za njih je ovo nenormalno, nenormalno je da se dva prijatelja nađu zajedno za istim stolom i da razgovaraju i diskutuju o istim temama, a da i jedan i drugi imaju neke svoje. Meni je žao što sad ovde nije neko treći, četvrti, peti sa nama, pa smo napravili jedan okrugli sto, pun diskusija i pun šta. Pa možemo, ako se svide gledaocima i sledeći put. Sigurno, da. I da napravimo okrugli sto sa ljudima koji se bave upravo pronošenjem, kako da kažem, vesti koje ti, ja to moram opet da naglasim, ja, nije bitno, ajde sad, mnogi momci, tu naši prijatelji, sve ih poznamo, to sam siguran, svi su nam prijatelji, evo, jedan je nažalost u zatvoru, mnogo mi je žao Brkića, zaista, bez obzira na sve, zaista je bilo, nisam ja nekad bio fair kad sam komentarisao, ali ja sam brz, takav sam, posle se kajem na tenane, mnogo mi je žao što mu se ovo desilo i to je, kažem, i on bi bio dobrodošao za ovim okruglim stolom koji ćemo sigurno napraviti. Dakle, meni je stvarno želja bila da sednem danas s tobom i da, brate, raspravimo kao dva čoveka. Naše vesti dolaze kao oblaci sa mora i donose kišu jednoj suvoj zemlji. Jer nema ništa drugo. Evo, zato smo doneli, ja sam rekao da neću novine, ali stvarno sam danas donao Ivana Španović svaka čast, odnosno Vuleta svaka čast, ali gledaj sada.
izbori najkasnije do proleća, kao, ne vemo više, ne znamo šta priča, bre, druže, razumeš? Onda vesti, evo, nerealni zahtjevi, vruć krompir škola, mislim, opozicija pljuje sama sebe preko svog jedinog medija štampanog koji iole nešto vredeo do juče, gde je čujni kod... Kad kažeš pljuje, u kom smislu pljuje? Sad, ajde, ide to... Po meni bi trebali da opozicija bude neko ko će samog sebe kritikovati sposobno i sve ostalo. Jer onda postajemo kao i Vučić, Vučić samog sebe hvali. Mene izvini, evo što se ubacim, ajde tu ne, počemo. Ne, pa to su pitanje. Evo što mene, na primjer, ja imam, ako imam najveći problem sa svojim gledalcima, slušalcima, to što hoće Srbin Info da svedu na neko partijsko glasilo ili na neko jednoobrazno glasilo. Kad kažu, e, zašto ti je tu Džila, zašto ti je... E, dobru kafu, moram ti kažem. Dobro. Hvala. To su gledalci omogućili, zato što je... Aparat. Sam poslao aparat iz Beča pre dve godine. E, super. Znam ko je njima trebao da ih posredim. Nego u kom smislu? Mi bismo trebali da napravimo alternativnu priču u odnosu na ove režimske, u smislu sve ono što je bitno, makar ja te želim, sve što je bitno za srpsko društvo, za Srbiju kao državu i srpski narod ma gde bio, ja ću da objavim. Neću biti ono kao, aj, sad je on drugosrbijanac, ne, a neću... Ne birajući dobro i loše, nego ono što je bitno. Ja imam pravo na svoj komentar uređivački i svoj stajalište. To, e, to svako ima pravo. Ja to podržavam. Ali nemamo pa... I onda pa neka čut što ne bi... Iako, na primjer, neka opcija mi je najbliža, ajde, svi znaju da mi je najbliže između ovog Dveri, to je prilike nešto i taj deo, ajde, demo, neka građanska nacionalna ideja koja je istovremeno i građanska, a pre svega nacionalna. I moja nacionalna opcija. Nacionalna opcija je tako, tako. Ne, nešto, ali naravno da ću ih kritikovati ako vidim da prave šuruju sa vlastim ili rade nešto, mislim. Pogotovo u ovoj fazi gde je borba za slobodu, faktički eto, borba za oslobođenje Srbije od okupacije. Ali nešto mene nervira, ajde, kad smo, i da se vratim na ono tvoje prvo pitanje, tu počinjemo da vidim kako i ti prolazi, ono, prorođen kroz toplog zeca. To je ovaj, na primjer, nazovimo moj sukob sa Žunićem, iako ja nisam u sukobu sa njima, nego on sam sa mnom i sam sa sobom. Pa da, ja ponekad samo duhovnik može da ga spasi, pošto u psihologe ne verujem. A to je kad on, počnete da uđete u neki sukob i onda on uzme i valje, ja mislim zato da mu treba duhovnik, jer ne su ta kako vređenje radi, pronalazi kao neke moje pretke među Jevrejima, samo zato što imam prezime Zlatanovića. Ja sam ga dobio po Zlatanu, a inače otac Zlatana je bio Dželac, uvek bili Srbi i ne znam za drugo poreklo. Neki sajt koji pojma nemam nalazi tamo gde on govore... Kripto Jevrej, tako te je nazvao. Da, da, da. Kripto, sve, a što znači Kripto Jevrej? A kao skriveni Jevrej u svetu. I sad vi trebate da idete u debati, da razgovarate s takvim čovekom koji vam lupi etiketu, vređa vas, ništa. Niti vas je zvao da pite da li je istina, da to, niti je neko drugi izvod kako su dolazili prezimena u Srbiji. Inače, prezimena u Srbiji, ovaj, što ja zovem Moravska, taj centralni deo, ja ne volim Srbijanac, to mi je kao da se gubi, ono, ne volim ni ovo, čak i srpsko, jer kad sam bio u Turskoj, vidio sam da nas Turci zovu Srpima. I onda zato uvek postoji izuzeci, ne vidim zašto ne bi bio srpski jezik, srpska škola, kako je bilo u Kraljevini. Malo ljudi zna, u Kraljevini Srbije svuda je pisalo Srb sa B. No, to se kasnije se promenilo na gramatičko. Da, e, ali ko nek, uvek postoji izuzeci u pravilu, ja sam za to da uvek ostane ko ne reči Srb. Da ne bi neko pre za 200 godina rekao... U stvari, nas su zvali Srb. A dobro, Srbi, ali da ne bi neko za 200 godina rekao, evo, Srbi nisu zvali, živjeli Srbi, nego neki Srpi. Da, da. Jel tako počinje, znaš, a ti objašnjim aj tamo da li su bili Srbi ili Srpi. Dobro, dobro. E, to, e sad vezano sa prezimena kako su nastajali, inače, zato su ovi u Austro-Ugrskoj, u Austriji predobijali, to je sa zapada dolazilo, država je htela veću kontrolu i onda su hteli da dobiju drugo prezime, svi da svaki čovjek ima svoje i drugo prezime i onda su u Austriji, zato su imali ovi prezimena
pre nego što smo mi, ostalo, oni Srbi koji nisu teli prezimena, oni su ostali Popov, Saov, a oni koji su pristali na Tov dobijali su prezimena, a u Kraljevini Srbije Milan Obrenović 1879. ili 80. zaboravio se, tačno ima ko... Miloš je Obrenov sin, tako su Obrenovići. Da, ali Milan je donio zakon po kome je obavezno da svi Srbi, uvodeći austrijske principe, sve Srbi moraju da imaju prezimena. Dokle su bili, a ja sam kao istoričar čitao, na primjer, u 15. 16. u 16. 17. veku turske poreske knjige, oni ili po nadimku neke ljude zovu, i to sam čitao za centralnu Srbiju i današnju Vojvodinu, odnosno Batajnicu, a ne za Crnu Goru. Oni su imali svoje principe kako su... Da, ali nema prezimena, imaš... Kažu tačno ono nadimak, taj rod ili to, znaš, 4-5 porodice, kažu, imaju taj nadimak, lupam, čak neki nadimak po, uglavnom onim po poslu koji su se bavili, pa su im davali nadimke, tako. Recimo Čurčija. Čurčija. Stanuje Čurčija, Miloš, ali su imali ko Rusi po imenu oca. I onda tek kad je kralj Milan uvalio prezimena, zato su, kad mi kažu ovi Crnogorci, ono, mi vodimo od Vojinovića, od ovih sve, ja se uvek pitan kako, jel mi u centralnoj Srbiji imamo taj problem u Moravskoj, kako da izvučemo koji su naše prezimene, kad su nama prezimena data u stvari 1879-80. kada je izašao taj zakon gde su obi. Da, i gledao sam, na primjer, ja za svoje selo sam došao jer me zanima lokalna i usvano u crkvenim knjigama, jer ima, našao sam iz 18. veka samo jedan mali isičak, svi su koji su pomenuti tada, pomenuti su po imenu i imenu oca, nema, niko nije imao prezime, jer Srbi kao Rusi do uvođenja tih zapadnih običaja nisu imali prezimena, imali su samo nadimke, eventualno rod, ili ako su imali nekog velikog zajedničkog pretka, pa su, ajde, imali taj spomen. Ja, recimo, moja porodica je dobila prezime po Rudinama kod Nikšića i Rudić. Eto, vidiš, tako su dobili, eto. A moji su, znaju tačno Zlatan, Zlatan je bio otac mog Čukundede, a znali smo i za Đelo, a pre Đele ne znamo, ne možemo da se... Miloš Obrenović nije imao prezime Obrenović, ali on je Obrenov sin, Miloš, i onda su ga u tom, kako da kažem, maniru nazvali Obrenović, inače Obren je bio sluga na Zlatiboru. Tačno se zna u kom selu je najviše služio, sve kod Cepodrva, tamo slago pomagao onim ljudima, oni mu za to davali neku nadnicu, a nije bila velika kao dnevnica, zato i kažem nadnica, davali mu neke sitne pare i on je s tim izdržavao jedan to što imao dece i to što imao porodice. I onda je njegov sin Miloš, je li učestvovao u Prvom svetskom ustanku, bio teško ranjen i evo sad me ovo inspiriše, ovo sve tvoje, ovaj tvoj dekor, da i taj deo ispričam. I onda su ga ono sahranili živog i rekli, ovo pluća, 3 metka, 2 metra, to nema, gotovo, ne znam, ono. I evo, ipak je on čovjek kasnije uspio da neku pobedu ostvari, nama svima zgodnu i zaista neprocenjivu, što se kaže, istorijsku. Što se ja nadam da će neko ponoviti sad u ovom mom i tvom životu, jer ovo to je isto jedna važna tema da si to desi. Ali ajde završimo za ovoga žurnika. Ne, ali do, i zašto? Mene je baka odgajala, jedna od stvari što je odgajala, način kako me odgajala, naprimjer, ona i kad bi kupovala jaje, naprimjer, na pijaci ili nešto, ona uvijek se raspita o čoveku koja je porekla, odakle dolazi sve. Ja baku pitam, bako, zašto? To kaže, jako da znaš, ti u razgovoru provališ da li je neko iz domaćinske kuće ili nije, da li ima poreklo, kako ima odnos svoj prema... svojim predsim i sve, možeš onda da shvatiš kakav je čovek i kakav će biti trgovac da prodeš. Odnosno, učim se da je jako bitno da znaš svoje poreklo, da se ponosiš svojim poreklom i sve osno. I sad, kako ja da odgovorim jednom čoveku na takve gnusne optužbe i da ulazim u debatu, a ja sam sam, inače, vaspitan, inače, da smo, nikad ne znamo drugi poreklo ako srpsko, samo smo Srbi bili i uvek smo bili Srbi, to nam je stalo, čak i kad je moj, na primjer, moj otec jeste bio u vojnoj lici i dosta je bio Jugosloven u tom smislu, ali nikad se nije odrekao srpstva, mi smo u kući zato morali da pišemo ćirilicu, ja se sećam, bio sam mali, drugi, treći razred, ja ukršene reče popunjavam i stavljam latinicu pred Novu godinu, to se uvek sveća, politika je još bila, kod nas je inače politika se uvek čitala,
I ja, on mi je napo kaže, vidi, ja ga pitam nešto da mi pomogne i on pogleda da je latinica. I on kaže, piši ćirilicom. U uniformi, sećam se, još došao. Za... Ja, dva puta mi to, kad mi je upalio, po treći put nije bilo za Marčinu. Piši ćirilicu su naši zbog toga gubili živote. Eto, ko čovjek koji je vojno lice bio, koji je, eto, jugoslovenski isto bio rentisan, e, govorio, naši su izgubili živote zato što nisu pisali ćirilicu, imaš da piše ćirilicu. Kao što je njegovo ime Josip, inače dobio po Staljinu, i on im govorio stalno, ja nisam Josip, jer nisam katolika i Hrvat, nego sam Josip, jer sam pravoslavac, i kod nas je stalno, znam, jer, na primjer, odeš tako u Hrvatsku, oni ti Josip stava, ono kao Dejan Josip, ja onda viče, nije Josip, Josip! Josip je. Sa pojim, on mi je to stalno, u tom smislu, u mojoj porodici se uvek insistiralo na to svoje, naše poreklo, da budemo ponosni, nikad nije bilo u tom smislu kod nas jugoslovenstvo u sukobu sa Srpsom. Dobro, ali ja kad, sad ovaj, višti sad ovaj... Kad sam odrasao, teo sam samo to, i kad sam odrasao, ja sam se lako vratio u Srpsu, a da ne mrzim jugoslovenstvo, jer kod mene to nije bilo u sukobu. To je jedno drugo hvalio, ali je Srpstvo uvek bilo jasno i nikad se to nije ni krilo. Ja nisam, ovaj, ja nisam stvarno do početka ovoga raspleta velikog trećeg ovaj, tih procesa katoličkih, vatikanskih i od stvaranja, procesa stvaranja Velike Albanije, Herceg Bosne i tako dalje, tog rasturanja, pa od stvaranja nacija iz srpskog naroda, jeli lažnih nacija kao što su i Hrvatska i Makedonska, pa 46. Crnogorska, neću pričam od stvaranja, mi smo od Poturica čovječe napravili naciju. Ja. Naciju. Celu sad, evo. Ovaj, to su nam ovaj, na kraju, i to nam otimaju i uzimaju, a svi govore naš jezik i svi nose naša lica. A nije naš srpski jezik. Pa to, naši, to je moj jezik, je li srpski, znači nose, govore naš jezik, pišu našim pismom i nose naša lica, što je interesantno. I ti sad odjednom gledaš kakav si ti, bre, nacija, kakav si ti neki drugi, kao strana država, daj, bre, mislim, ali stvarno, nemojte nas zajebavati, znaš, kad vidiš Nemca s kilometra, vidiš ili je crnac, ili je ono, sad u zadnje vreme ili Arapin, razumiješ? Kad vidiš Rumuna, on je Rumun, je li, ne sad da kažem šta, a ovaj Bugarin, kad vidiš ono onako visok stamen, metar i 70, metar i 62, ovolike brke ima, crnko ugljen, razumiješ, on se viš da je Bugarin, je li, znaš, ne zajebaš, i sad ovaj kao, sad kaže, ja sam Bošnjak. Čovjek, bre, Srbin, bi više odmah iz aviona, jebi ga. Pa dobro, promenio veru, šta sad, vratit će se. Ima vremena, nije to stvar što se radi u 100 godina, to se radi u 200, 300, 500 godina. Muke su njih neke naterale, sad njih valja sramota, pa toliko se beče u toj nekoj novoj veri. A i nevera je to, razumeš, nije ni vera čak. No, dobro, ovaj, da ne bi nama emisiju sad ovaj sekli, kratili. Ne, ovaj... na šta je misli, samo, to je Vladimir Dimitrijević kod nas rekao, Srpstvo je uvek tražilo krst i hrabrost. I da će, kad sam ga pitao, to on kaže, mnogi će se vratiti Srpstvo onog trenutka kad mi budemo toliko snažni i jaki, će poželiti da budu jaki i snažni. Kaže, nažalost, veći deo te priče koji se od nas odrodio, to je bio slabi deo našeg naroda koji je prvom krivinom, kad je shvatio da treba Srpstvo nositi kao krst, ostavio je toj krst, ali kaže, kao i uvek kroz istoriju, ja verujem da je to dakle, istina. Dakle, sad se vraćam ponovno na tebe. Dakle, sastavni deo jednoga, moram da kažem tu reč hrišćanskog, ne mogu da kažem pravoslavnog, sad u ovom trenutku, jer je to zajedničko i za jedne i za druge, i za katolike i za pravoslavce. Protestanti su samo jedna vrsta katolika koja se pobunila, mislim, to ljudi malo manje znaju, protestanti su nastali tako što se određen jedan broj krug intelektualaca iz redova katoličke vere pobunio protiv toga da neko može da otkupi grehe. I zato su ovaj, bili onako ubijani stravično i možda čak nekad u jednom momentu i strašnije nego mi Srbi pravoslavci, ali su se brzo oni doveli ovaj, u red i napravili od toga jednu čitavu instituciju vere. Dakle ovaj, kao hrišćani, znači, mi nosimo ne krst, mi smo nosioci stradanja. Jer onoga što je Hristos nama pokazao, jeste da moraš da stradaš. Za sve. Ne možeš, kažu ljudi, ja sam slušao razne gluposti po crkvama, ovaj, da ljudi pričaju ispred tamo i tako dalje, pa onako malo čujem, malo ne čujem, tipa ono kao, ej, da sam ja kao Hrist, neće ni da kaže Hristos. I ti sad kad bi rekao Hrist, niko se ne bi okrenuo.
Znaš, kao sad ideš u ulicu, neko viče, dede! Ti se kažeš, neka budala se dera, dok to ne kaže Dejane, ti se neš okrenuti. A, dobro. Znaš, i, ja kažem, a nisam siguran, rekao, da biste mogli vi to da, da iznesete. Kaže, pa kako mislite, pa kajem, pogledajte samo njegove poslednje dane, da li biste se sigurni da to možete, da, da gledate u oči Pontija Pilata i da mu kažete to što je on rekao. Ili da gledate u oči taj narod da vidite izbore u Srbiji koji se dešavaju ispred Pontijave, ispred Pilatove terase, gde ovaj, Jevreji, ti, verovatno ne njih misije, ovaj nesretnik da. O kome smo pričali, gde kupuju i prodaju glas da se glasa za Barabu, nije Varnava, nego je Baraba pravo. Baraba je pravo, da, da se glasa za Barabu protiv Hristosa. Pa mi to doživljavamo sada, evo ne znam koliko izbora je bilo, mi to gledamo svaki put. To si dobra simbolika, jeste. Pa jeste, ti vidiš Barabu biraju, tu se rade mito, korupcija, tu se daju čokoladice, tu se daje kilo šećera. Ljudi su za jednu rolnu WC papira prodali Srbiju neki. A časno su radili ceo život i časno su preživjeli taj radni vek i ušli u penzionerske dane. Jadni su oni, meni ih je žao, ali ja ne mogu sam da im pomognem svima, osim ako ne kažu i ne pokažu prstom, evo, hoćemo njega. Ali oni to neće. Oni hoće tu čokoladicu i jedno što dobiju za te jedne izbore i hoće tu jednu rolnu WC papira za koju su prodali Srbiju. I s njom ne mogu ni guzicu da obrišu. Da. Nema ga dovoljno, znaš, ni za jedno veliko sranje. I ti sad imaš to Barabu i si ove Jevreje prave, ove, razumeš, što idu i prave mu ovaj, kako se to zove, PR management neki predizborni i prave od njega ili mučenika, ili Tita, ili Jovanku, razumeš, ili ti, ja ne znam, ili Marilyn Monroe, razumeš, znam, sve napraviš od Vučića. I sad, i na kraju on izlazi, stalno se drži za glavu i stalno viče ovako, ja stalno mislim, rekao, sad se usro 100%. Nema šta mogu da bude, brate, ne, to je. Pa dobro, neki ga optužuju da nosi pelene. Pa to je, evo, naš brat Milovan Brkić je, ne samo to, on je svašta rekao. On je svašta rekao, neke stvari čak ne smeni da kažem u ovoj emisiji, ne mogu, mislim, ne mogu dok ne izađe. Kad izađe, reću, kad on bude sedao sa mnom, reću to, šta je rekao. Ali, na primjer, on je prenosio te ovaj vesti jezive, a pazi, kako ajde. Je on prebio Kseniju na mrtvo ime, kakav je to čovek, mislim, koji može toliko da istuče ženu, koji sada dozvoljava da drugi ljudi ubijaju žene. I mi sada imamo nekoliko dana unazad jednu retrospektivu kroz ovu CNN varijantu izveštavanja, odnosno N1 i kako zove? Nova, da imamo žive svedoke, žene koje kažu kako su kako je zaista ih država ostavila, a onda Vučića koji kaže, pa nećete valjda i mene za to da optužite. Pa koga ćemo pičkati, materina, kad si ti taj koji rukovodi svimi, evo te, pa koga, zašto bi neko drugo optužili? Ako si ti se umešao i rekao da onaj Kosta Kecmanović, ubica iz Ribnikara, neće nikad vidjeti svetlo, neće mi ga gledati ni sunce ni mesece. I mi sada dobijamo ime škole u kojoj će da ide, a neće u ovu školu. Koga, bre, ti zajebavaš, bre? Ko te vuko za jezik? Šta si radio, bre, ti na tom pravnom fakultetu? Da li su te fircali u WC-u, u dupe, jebe ga, razumeš? Pa si tako provodio vreme ili si stvarno sedeo i učio nešto? A Šešer ti nosio Indeks ili Oliver, pokojni, ovaj, Jelantić beše profesor, ovaj, što je bio ambasador, ne znam nijak gde, razumeš, tamo, pa se bacio sa litice kad su mu pokazali snimke sa onom trogodišnjom ili četvrogodišnjom devojčicom, razumeš? Da li je to, da li si sa njim, da li si od njega tako pametan postao? Da, ali to su sve užasne stvari što ti pričaš. Govore o tome pa, koliko to su... Pa zato je ova emisija... Ima ne, svakom... nego koliko su stvari otišle van kontrole, koliko je, stvarno, više mi ne znamo koliko... Uvek su elite bile... sklone nemoralu. Ovo nije elita, čovječe. Ne, ali nazovimo političke elite, ajde, u smislu neko ko vlade državom, sklone nemoralu, na manje ili više
načina. Pa nije ti valjda volim političke elite do kurca. A da, u smislu, a dobro, nije elita ovako ljudska, ali šta da radimo, nije. Ali na čelu je bija, u tom smislu pa dobro, rukovodi kao, može meni i tebe. To je sramota za biju, nije za mene i za tebe. Možda sad uživo slušaju naš razgovor. Oni pa vero, jedno čekam da ga objavim, da ga svi čuju. Ne, ali pozdravimo ih kako uživo. Ja, ko zna, možda negde su stavili uživo, sad slušaju ovu emisiju. Kako su ludaci, su ludi. Ali govorim nešto drugo. Uvek su bili skloni tom nemoralu. Imamo da je najkatolički... Nemoralom su branili moral, to hoće da kažem. Ali bilo je, teo sam da kažem nešto drugo što ovde, ali to je u celom svetu, mislim u celom, na zapadu, a sad je ovde prelilo čašu kod nas, je baš eks. Naprimer, imali su kad je najkatolički kralj u Francuskoj, Luj 14, njegov brat je bio homoseksualac, to se znalo. Ali, nikad nije im padalo na pamet da neko javno, da u javnosti izađu sa time i, i da se hvale. Da nikad jedan, čak ni taj brat od Luje 14. ne bi otišao i slikao se i bio u javnosti javno da ga svi gledaju sa nekim likom kao što je Jovana Jeremić sada. Njega je na interesantan način video Aleksandar Dima. Aleksandar Dima ga je video kao čoveka sa gvozdenom maskom. Maskom, to je ono, to je ono gvozden. Znaš što je to? Ali gvozden, ali šta je tu jako bitno? Znači, eto, kao je ova Jovana Jeremić i sve. Takvi likova, o tom, u nekad su tim nemoralno, bilo i takvih elite imali to, o tome se pričalo, to je tajno bilo, to je bila čitava država upregnuta da se to ne vidi i sve ostalo. A ovi se time još i hvale. Oni se time, oni to daju kao mainstream. Jel ti znaš da li je iko od tih političara ikad koji vode ovu državu da se čuo da su otišli u pozorište, otišli su u operu, ovi, čisto da radu da. Oni nemaju hrabrost ni da budu licemeri. To je najgore od svega. Da makar licemeri u smislu, ajde poštujemo neku, nešto postoji što je iznad naših, ajde, tog načina života, slabi smo, ne možemo da izdržimo, velika su iskušenja. To je samo to. Nešto da primetim, ne, nešto da primetim. Znaš šta što mene podsjeća, recimo, današnja Skupština Narodne Republike Srbije? Ovo je te političare koje ti pominješ. A podsjeća me na jedan film, seriju od nekoliko epizoda, Učitelj, a mi smo ga prevodili ili kao Učitelj i kao Idemo dalje. Sa Draganom Nikolićem. Kako da ne, gledao sam ga. I podsjećaju me, oni svi me podsjećaju kao na one ljude koje neko uvede u neku sudnicu. I sude nekom narodnom neprijatelju, u ovom slučaju Pavlu Vujsiću, zato što je bio vlasnik kafane, ako se sećaš, i oni samo treba da se deru na smrt. Na smrt, na smrt. E, bukvalno je Vučić takvo društvo doveo da vlada Srbijom. I on samo kaže, tako nešto kao... čak i ispravno u smislu, gramatičke ispravnosti, ne u smislu moralne ili bilo kakve druge. On se kaže nešto, recimo, ne znam, eto taj, ne znam, Šolak ili Šolakovi ti, ne znam, ono, i ovi samo viču, na smrt, to, na, jeste, sve, gotovo, nema, Vesić u rupama prolazi nekakve kablove da Šolak rade struju, to naravno da do ovoga sada korišćenja reči, veštačka inteligencija pogrešno, znači sve montaže koje se slapaju i za tebe sutra, i za tebe sutra da te osude, da kažu iz nečega što nisi rekao, da ti iz usta izvuku tekst koji nikada nisi izgovorio, to oni sada rade i zovu veštačkom inteligencijom. To što oni rade, za to se ide na robiju, čak i na smrtnu kaznu se osuđuju ljudi. Ja mislim da oni to spremaju kad izađu dokazi vezano sa Vučićem i ovo veljom, nevoljom, da kažu da je veštačka inteligencija, da namenu izbacuju, da pokažu, eto, kad se to desi, ma nije to istina, to je veštačka inteligencija i da narod slude. Ali samo da se vratim, no, dobro si me posjetio na te primu Dobro si napravio paralelu, zapamtit ću to, da šerujemo znači, malo to. Ali učitelje, ovo za učitelje, se sećaš da je onda učitelj viko za život, tako život, je, život i spasio ga i da je... tada kad je rekao za život, eto učenika ima unuk, veše njemu je predavao i apelovao je na neku samilost i humanost. Sad kad bi se pojavio čak nema neko... Nema samilosti, nema eto, humanosti. Da. To kad bi se pojavio neko iz SNS-a i vi kao taj učite život, život, oni bi ga nabrali oni na kolac zato što se usudio uopšte da kaže nešto što je suprotno... Sada pričaš o svijenu.
Pa je, Cvijan, odlično. Što sam ja izbacio, a vidio sam na Twitteru deo, ali nisu dobro citirali. U pitanju je 28. januar 2013. godine, poslednji izlazak Cvijana u Skupštini Srbije. On je inače bio tada predsednik odbora za ustavno uređenje, pravni sistem i ustavno uređenje, gde je on rekao, taj dan, sutra dan je otišao za London, nosim snimke koji pokazuju da BIA tokom predizborne kampanje presluškuje sve opozicionare. I on je rekao da će da odnese te snimke. Posle toga je otišao za London, nije se vraćao i to je to ono pretnje smrću. Ja sam taj našao snimak na parlamentu Srbije, uspio sam i objavio sam ga, pogledajte ljudi, ja mi, to je posljednji posle toga i šta misliš, koga je zamenio kao predsjedavajuću u tom odboru? Ko? Ako on Nebojša Stefanović. Koji je tada bio predsjednik Skupštine. Posumnio sam da nešto kaže Đukanović. Ne, ali predsjednik Skupštine. Ne, ovo je odbor za pravosuđe. Znači, tačno, ali kao predsjednik Skupštine ga je još zamenio. Tačno je onda, toliko se uplašio Vučić da je poslao svoju tadašnju desnu ruku da ona bude tu. E, a ovo, i to je to sa učiteljem što ja vraćam. E, to je najgore kod njih. Da oni više ne daju mogućnost da se pojavi neki učitelji iz njihovih redova. Da su dehumanizovani. Da, biće život, život. Jer šta će se biti? On kad viće život, život, ima da ga oni ostali, da ga nabiju na kolac, da ga proglase najvećim budalom, a da ceo narod, što ti kažeš, za toalet rolni, već se papire da tapše, koji za njega glase i da kažu, ok, sve u redu. Poentirao si. Brate, poentirao si. Ne, to je to. To je a ne, to, ali ti si isto dao si mi, ja sam zaboravio. Ne, dobro si, dobro je poenta i to jeste tako, nažalost. I u sad, kad je takav već sistem kakvim ga mi opisujemo u ovom delu našeg razgovora, ti sada dolaziš do svih ovih pitanja koja su pre svega nastala nepostojanjem, apsolutnim institucija. I moram da podržim deo opozicije u onome delu gde oni traže da institucije funkcionišu. Ali ne u onom delu gde se oni kurvaju sa institucijama, tražiti da one funkcionišu, a onda rade to što radi, način na koji rade, to me malo onako zna da mi zasmeta, ali ću da oćutim, neću u ovoj emisiji reći da kažem stvarno, ni u sledećoj, ni u sledećoj. Zašto? Zato što sam se nagledao Vuka Jeremića koji se sa svima posvađa, nagledao sam se te priče, i ne možeš da mi kažeš da bar jednom nije mogao da bude miran, da povuče ručne, da kaže, pa dobro, jebeo mater, ne moram ja da budem stvarno predsjednik stranke, evo nek bude drugi. Pa nagledao sam se Koštunice, koji kad je trebalo Sanda Rašković Ivić ga nasledi, je sjebo sa nekim Slobodanom, ne Slobodanom, nego onim Jovanovićem, kako se zove. Ja zaboravio sam, znam na koga misliš, kako imaš. E, da setit ću se, nije bitno. Eto, toliko je bitan lik. Da ne mogu da ga setim. Pa nagledao sam se toga kao jedina nada koju sam imao, ali stvarno, znaš kao, ja razumem šta je politički proces. Ja razumem to. Ja razumem šta su političke tehnologije. Mogu da pričam o tome, mogu da držim i predavanja, mogu i na političkim naukama da pričam o tome. Ja razumem šta su politički ti mehanizmi, svi. A iz toga ti ovo govorim. Jedino šta je bilo ispravno, u jednom momentu, Đilas se zajebao i rekao je bojkotujemo izbore. On se verovatno setio Zorana Đinđića i one njegove stare priče, bojkotujemo ove da dobijemo nove. Ako se sećaš protiv Miloševića. Kako da je 97. I to je tad je policija ispala iz igre, nego opozicija napravila jedan dobar i veliki iskorak. I to je u stvari kasnije drobilo tu Miloševićevu vlast, da i on nije bio svestan koliko i u kojoj meri. E sad, ovaj to izgovara. Šta se dešava? Ivo Visković, Milan Antonijević, ne znam, kreću žene u crnom, u narandžastom, u plavim gaćama, u žutim čarapama. Svi kreću na Fakultet političkih nauka, čitava Evropska unija dolazi, komesar ovaj, čuj komesar, komesar onaj, komesar ovaj, i ubeđuju opoziciju da izađu na izbore. Zelenović daje šabac Vučiću. Šta on sad, kako on ima obraza da se pojavi kao opozicionar? Ali opet ja kažem, i o Đilasu mislim jako loše zato što je bio jako loš gradonačelnik, i u tom momentu se ja nešto radio u ovom gradu, neke poslove, gde je on glavna smetnja bio svakoj slobodi posle ili slobodi, gde je on radio isto ovo što i Vučić radi samo u manjoj meri, to prodaja
zemljišta, ne znam, ne, mislim, sve afere znamo, znači da ne, neću sada da ga pljujem, ovaj, sam će, to će mu se desiti vrlo brzo ovaj, od drugih, ali ti kažem, ovaj, ja kao takvog, koji mene direktno smetao kao što me Boga oca, ja sam ipak glasao za njega protiv Vučića, jer smatram da ne, ne smemo da imamo lično ništa. Ako treba, zaista se borimo protiv, recimo, Hitlera, onda treba stvarno damo glas svima koji se bore protiv Hitlera. Pa i Englezima, pa i nek su i Francuzi, nek su i ovi oni. A stvarno treba da im damo glas protiv, protiv zla. Međutim, šta se ovde dešava? Oni sada daju glas Vučiću, to zlo, jeli? Ne Englezi, Francuzi, Nemci, ne, da ne napisa Ukrajinci, da ne pričamo, mislim, razumeš? Koliko su daleko otišli u svom tom nekom, ja i ne, neću, ajde da i diram, nisu mi tema emisije još uvijek, ali, na primjer, ovaj, oni sada podržavaju Vučića. Oni sada žmure na ono što kažnjavaju svojim zemljama. Oni sada, Arapi koji su upropastili za malo Lufthansa, a nisu onu prvu diviziju Lufthansa, ali drugu su doveli do makrostva njihovim ulaganjima u avione. Ovaj se sada hvali, mi sad nemamo civilnu avijaciju. Pa se hvali ja za aerodrome, mi sad nemamo naše aerodrome. Pa se hvali, ne znam, mi nemamo ništa. Mi imamo Kineze koji nam truju sve. Sve. Znači, od konzervi, od pasa i mačaka, od zečeva, od reka. Imamo planine, jednu jedinu planinu u Evropi da ima crni sup. To je stara planina i nju ćemo otrovati. I njima smo oteli vodu i životinjama, svima. E, to radi Vučić. I to podržava čitava Evropa. Zašto Kosovo ne može Vučić im dati? To možda im da samo Putin. Onda zašto? Zašto? Upravo zbog ovoga 100 partija podeljeno, evo, svaki dan. Ja mislim da smo ja i ti jedini iz ove branše, mislim, iz ovoga sveta, da unosimo baterijsku lampu u tunel, razumeš, pa bar koliko toliko nešto ljudi da vide, da smo seli zajedno, više puta razgovarali o nekim stvarima. Meni su za tebe rekli da si, da si izdajnik. Ne, pa, ali čekaj, ja sad, znaš ono kao, kako može on da bude izdajnik, jebote, završi čovjek u zatvoru, jebote. Čekaj, šta bi bilo da je stvarno izdajnik, jebote? Pa mislim, pa ne bi u zatvoru, ne, on bi vozio neki skup automobil. Trebali su meni i Damljana da nabiju na kolac, pa i tada bi bilo, tada bi rekli da smo se folirali. Da ste se sami, da se ne, folirali. Ne, da se folirali, da bi bili popularni. I onda mi to kao malo zasmetalo, evo ovaj nesretnik, žao mi ga, mislim, stvarno kažem i ovaj Brkić, ali nek nađe snage, nek stisne ruke, nek stisne zube, nek stisne srce, nek izađe, a kad izađe, brate, Ja apelujem na njega, kažem. Znaš da je njegov zamjenik onda bio jedan put u zatvoru? Isto jedno, par mjeseci možda ga onda... Da, čovjek je umre posle toga. Svijeti to? Malešević. Ma nemoj sveti ga zove. Zamjenik njegov, zamjenik glavno umre. Da, umro je čovjek posle toga. Šta on reče, ne reče ništa, ali to Vučiću strašno zasmetalo. A ja govorim i apelujem opet, valjda će čuti, ja nadam se da će čuti Brkić, da prestane šta i glađa, jer on treba živi. Jer Vučiću treba da Brkić umre. On će reći, evo, ubio je samog sebe, se ubio. On je 19 ljudi je poginulo, ovaj dec, baš ga briga. Mogu je to da proguta, tek će da proguta smrt Brkića. Pa sa mesec dana ima da stalno podsjeća ljudi protiv kojih je pisao Brkić šta je pisao i svi će ga zaboraviti. Ali kad je žive, ako otvara afere i zatvora, ako piše da je najveći Brkić, e, to će jako zaboleti Vučića. I zato apelujem Brkiću da iz zatvora samo otvara nove afere, a može, nema bolje mesto. A ja sam teo da se bi ubeđen da će najmanje do avgusta sad da ostanemo, možda i ja sam prvi put posle dve nedelju dana bio ubeđen da će možda i 4 godine zatvor. Ja sam razmišljao da sam ostao duže i da počnem da pišem zatvorski dnevnik iz zatvora. Da počne, jel, trebalo mi presude, sad može, to se malo znaju ljudi. Ja sam dobio... Presude ne mogu da pišeš. Sad ti reći, ne znam, posle presude možeš. Dule, srpski infoštab. Da. Je najviše pražnje vratio na tebe. I mi smo na tim spejsovima dolazili da čujemo vesti o tebi, pa nekad uskoči tvoj burazer, nekad uskoči onaj. I onda je bilo ona vest, ta je bila, mislim, najporaznija, najstrašnija, je bila ta vest da ti nisu dozvolili da piješ lekove koji ti omogućavaju jedan normalan dan, recimo, ne znam, za pritisak, zašto je, ne znam šta je bilo u pitanju, stvarno neću ni sad to da te pitam.
I on je imao tu informaciju valjda, da li od tvojeg advokata, da li od tvojeg brata, da li tu bio profesor Kuzović. Ja sam stvarno kao sve to bio uzeo učešće u tim pričama. Ne mogu da se setim, jer mi sad lupeta možda nije taj bio, nego bio neko, setit ću se i ko je bio. I, i to je meni bilo, ne daš čoveku lek. Pa pička ti bre materija. Nije bio, nešto je bilo, nije lek, nisu mi dali, ja imam problem sa išijesom zbog desne paralize. I trebao je taj, imam, sa leti nemam problem, ali zimi uvek kad je hladnije imam, kao to je joga pokrivač, ali ja ne bavim se joga. To je, su vežbe i stezanje, kineziterapije koju ja od malih nogu radim šeste, sedme godine da bi funkcionisao, a pogotovo sad kad sam malo. E, oni nisu mi dali tu prostorku da unesem, iako je to prostorka, iako je lekar sam u zatvoru rekao da je neophodna i lekar koji dolazi u zatvor isto je napisao, znači on je dolazi prema preporuci, jer lekar je zatvora da bi ljudi shvatili da ne pomisli. I je jako korektan, evo i Brkić u svom pismu napisao da je jako korektan. Sami lekari su dobri, nego je problem ti koji su rukovodeći mesec. E, ovaj koji je bio taj šta je zamenik načelnika, upravnika, ne znam ja, ili šef, ne, šef bolnice, valjda, on je napisao da je to, postoji mogućnost da da se ozledim, nemam pojma šta je, nije dozvolio prostorku tu da bi ja mogu da je koristim, jer onda mogu da legnem na stomak, da radim neke vežbe, podignem ruke i sve ostalo. Da ne, oni tu prostorku nisu dozvolili na čuđenje i zatvorskih čuvara i lekara i jednog i drugog. Bili su ljudi zbunjeni, kad sam izlazio iz zatvora, ja sam tu prostorku poneo sa sobom, neotvoreno ovako. Znači, bili, eto, dotle su išli, tako i Brkiću ovo što su radili isto vezano sa lekovima. Nije problem u lekarima sami, nego u ovaj delu uprave bolnice koji na ovaj ili onaj način podleže, znači, političkom pritisku i rade to što rade. Znači, to je bila cela priča, ali to je to, ne dozvoljivaj. Brkić je čovjek kome treba zdravstvena zaštita van zatvorske bolnice i da je negdje na slobodu. A ljudi koji dobijaju, ja znam ljudi koji su dobijali zbog pokušaja ubistva, znači, znam čoveka, pokušaj ubistva, on je čak i priznao da je stvarno u tuči, to je bio prvi započeo tuči, sve, i onda je on čekao, samo žalio se umjesto da dobije, ne znam, dobio je 7-8 godina, lupam, ne sećam se, tako čekao je da mu smanje na 2-3 godine, pošto je priznao krivicu i sve. I onda je on nekih, to se dobro sećam, 8 mjeseci bio na slobodi, dok je tužio, dok je se žalio. Znači, njega koga su osudili na tu kaznu koja je bila preko 5 godina, su pustili da bude do odsluženja kazne na slobodi i da se brani. I nešto su mu minimalno spustili, nisu koliko je trebalo, on je otišao normalno u zatvor, mislim, nije to problem. A čovjek kao Brkić, znači, on je dobio 14 mjeseci, to je jako mala zatvorska kazna. I u takvim slučajima, pitao sam i advokati, i ljudi koji su radili u sudstvu i tužilaštvu, u 99% slučaja date čoveku, pustite ga kući, a oni sad ne, govoriti koliko su oni privatizovali sve. Oni su bukvalno privatizovali i ovo je lični sukob. Ne, čekaj, samo ti kažem jednu stvar. Dakle, da se mi razumemo. Mislim, ja i ti da se bo razumemo, pa će nas valjda i ovi gledalci dobri naši razumeti. Dakle, ja sada izađem na ulicu. Ili neko, osoba X izađe na ulicu i kaže, imam bombu, hoću da je bacim, presviš da ubijem Vučića. To je čovek koji hoće da ubije predsednika. Da li je on bolesnik ili nije, to će da utvrdi ovaj ustanova, institucija. Ako taj isti kaže, ja smatram na to, ali ako je to tvoj politički stav, da treba uhapsiti Vučića, uhapsite ga i da mu treba suditi. Razumeš šta je tu problem? To je moj politički stav, čovječe. E, to je problem što su njega za stava, nisu za... I sad šta? Ti sada tebe zbog verbalnog delikta, njega zbog verbalnog delikta... To je najveće. I sad ideš redom, sad si napravio jedan niz i sada čekaš nekog sledećeg novinara koga ćeš uhapsiti zbog verbalnog delikta. A već su i onog režisera zbog performansa one lutke, on je priznao, za razliku, priznao svoje delo i čovek je dobio je kaznu, on je osuđen. Već su počeli. A evo, si vidio ovaj što je pevač? Ja sam odmah u komentarisu kako vi znate da je ovo Vučić. Aj to. Ej to da primjeraš. Aj znaš, si vidio ovaj francuski reper što je bio? Ne. On je objavio sad na koncertu pred 40.000 ljudi
privatni telefon ministra unutrašnjih poslova Francuske. Niko ništa. Ako to nije ugrožena bezbednost, šta je? Znači, objavio je zvanično telefonio i najnormalnije, oni su na javnoj funkciji sve osnovno. Kao nas se proti takih likova bori... A ne, to ti... Bori Draško Stanivuković, poznati lik koji je rekao, kada postane gradonačelnik, dokazat ću krivična dela Dodika. Da, da. Dokazao mu je jedino krivično delo kad je bio u osnovnoj školi mali ubro šljivu, jednu razumeš, kod komša, i to je sve što je Dodik, sudeći po Stanivukoviću, uradio. Međutim, ima nekih ljudi koje je lako prevariti retorikom. Znači, jednostavno, mi smo tako pod tim strašnim nekim uticajem, ne mislim na mene i tebe, naravno, mislim na većinu naših poznanika, da ne pričamo sad o ovim što ne poznajemo, su oni pod jednim strašnim uticajem jedne hipnoze koja traje non-stop, još iz, ne znam, tamo 70. godina preko televizije, razumeš? I ti jednostavno sve što viš na televiziji, ti jednostavno to veruješ da je tako. I sad u ovom jednom trenutku ti sada, na primjer, kaže ovoj Stanivuković, treba, znaš, ovo, ti kažeš, pravo je, evo, čovjek. Onda izađe onaj, kako se zove, onaj Turčin iz Sarajeva sa onom emisijom, gde je bio i Vučić, kako veš onaj? Face TV, da. Onaj nije on iz Sarajeva, on je iz Sandžaka. Ne, on je iz Sjenice, on je u stvari iz Srbenda. E, sad će kao, ne znam, velika novinarska faca, nije Hasanbegović, nego... Sjetit ću se njega i sad i on, znaš, ono kao, bilo je genocid je bio u Srebrenici. Čekaj, ja mi brzo zajebaš, brate. Pa sad u Srebrenici ima 3000 ljudi. Sad odeš, nema 3000. Evo, idemo koliko ima stanovnika. Fejzović. Hadži Fejzović. Hadži Fejzović. I sad ovaj, ide onaj, kako se zove, jeste sigurno, ide ona priča, razumeš, jedna za drugom, trećom, gde mi bukvalno menjamo kao... Senad mu ime. Senad Hadži Fejzović. Da, da. I sad mi jednostavno te, kao veš sa žice skidamo te naše nove ideje ili nove, što je prosto, mislim, nikad to nije bilo u srpskom narodu. Znalo se, znaš ono, kum na zemlji, bog na nebu, ne znam, to su sad floskule, to stvarno nekad bilo tako. Nema šta, mislim, pa tebi najbolji prijatelj bio uvek kum, zato si ga... Pa ti je, da, zato ga sad ubijaš, valjda razumeš što ti smeta. A znaš ko je to, to je kad su ubili Boga u čoveka, zašto je Bog ili moral, ili etika, taj javni moral bitan bio? Zašto su se ljudi nekad istideli, sramili, ono što sam pričao, nisu, ono što je, čak i kad su grešili, možda i greh, nisu hteli da izađu u javnost i sve osa. I bilo, ne znam da li znaš za taj eksperiment, 70. godina su... radili, davali su dve grupe ljudi za koje su ih prvo testirali maksimalno da vide da li su zdrave i sve ostalo i sad su zatvorili ih u jednom prostoru, dali ih drživi i sad ovoj jednoj grupi su rekli, polako su im davili više prava u odnosu na drugu, da vide kako će se ophoditi prema njima. I u jednom trenutku su toj grupi dali da mogu da kažnjavaju ove čak i fizičke i sve ostalo. I šta se desilo? Da su skoro 80 ili koliko posto ljudi koji su fizički, koji su, kad su dobili to pravo za fizičko kažnjavanje, počeli da se ponašaju prema sadističkoj grupi, ovoj grupi drugoj. Drugim rečima, čoveku, kad daš mogućnost da bude zver, lako se probudi kod njemu zver. I onda, i zato je jako bitna ta etika i moral. Moram da ti kažem da sam gledao Stanleya Kubricka i Paklenu pomoranđu više puta. Znaš, tačno. I zato je jako bitno da postoji ta etika, moral i sve ostalo, čak i na nivou licemerstva, koji ti kaže, e, ovdje su ipak crvene granice. Ovo ne možeš da opravdaš. E, a sad nema, sad je sve dozvoljeno. Sad je sve spekulacija. Malo pre si rekao, nekoliko osobina si nabrojao, bez stida, bez morala, bez odgovornosti i tako dalje. Nabrojao si. Da. I ti kako to izgovoriš, ja vidim ili Vučića, ili one ustaške koljače iz Jasenovca. Jer to su njihove karakteristike. Vučić,
sa time što se tako ponaša, bez stida, bez morala, i zato što laže, bez da se pocrveni, dokazuje da je ustaša. On dokazuje da ima veze sa tim Ivanom Vučićem, koga smo pronašli u knjizi, knjiga je Zemaljske komisije Hrvatske o zločinima u Jasenovcu. I gde na kraju stoje svi koljači koji su poznati i nama sada manje poznati, pošto ipak 2023. godina, i stoji pored Vrban Mate, zastavnika, čuvenog koljača iz tog perioda, a i on se pojavljuje u toj seriji Kuda ide divlje svinje, moram ti kažem. Vrban Mate dolazi na uviđaj, onome ustaši, ako sećaš, koji je Sava izbacila na površinu. I Vučić Ivan, dočasnik. Nisam znao za taj podatak. E pa ima knjiga. Ima ono, ali nikada on nije opao vrgo, što mu je Srđan Milivojević rekao, što stvarno postoji, a to je da je jedan Vučić, bas iz Bugojna, lepo učestvovao i poginuo u Topličkom ustanku kao austrougarski vojnik, gde je učestvovao. Ovo je bio koljač u Jasenovcu, to par excellence. Ali ovo je zanimljivo, da je neki Vučić iz Bugojna, baš iz mesta odakle su Vučića, ja ne znam koja je vrsta, da li mu je pradeda ili šta je, učestvovao kao austrougarski vojnik i poginuo u Topličkom ustanku, gušeći srpski ustanak u Prvom svetskom ratu. Čovjek koji toliko laže, a nema sramote, ne može da ne bude ustaša. Ne može, stvarno. I sad ono kad kažem ustaše, moram još jedno, moram ti kažem da ću pustiti tu sliku. Danas sam je ponovo našao negdje kroz, i uvek mi je jednako mučna, a to je ta slika na naslovnih strana nekih novina, nema veze koje su, da li su pozitivne, negativne, gde sam napisao na naslovnih strani načini na koji su ustaše mučili Srbe. I taj širok osmeh Jovane Jeremić dok držite novine pored svoje glave. Ne može čovjek, ja ne znam da li ona zna, jadnica i mučenica, išta o Jasenovcu, sem onog filma koji nije ništa, koji je nula jedna velika, Dara iz Jasenovca, jer zaista, ja sam čitav život bio prinuđen i kroz učenje u istoriji, a jedan moj prijatelj, veliki prijatelj, eto šteta nije među živima više, bio je ministar informisanja u Republici Srpskoj, a mislim da je bio poslednje šta je radio, da je bio onaj urednik onog vojnog časopisa, ono kako zove, ovde na Studentskom trgu. Vojska je bilo. Miroslav Toholj, on je napisao Crnu knjigu. To je nekoliko tomova taksativno pobranih i opisanih zločina, kakvo su nas, šta su oni. Ja kažem njemu, ja ovo, ja tu knjigu rekao, mogu Miroslave samo da kupim, eto da ima, a ja ovo ne mogu da pročitam. To je, znači, ono, ali zamisli tu sad nasmejanu i veselu voditeljku Vučićevih tih televizija, do duše, tu se pojavila bar obučena, nije ovo sad ovo zadnje, ovaj performans, ali ovo je užasna, jedan osmeh, pored takve jedne slike. A to je kad nemaš te srama, onda nemaš ni obzira šta govoriš i kako se presve. Nego, ajde da se vratimo na opoziciju ove izbore. Teo sam nešto da kažem. Dobro si me posjetio vezano sa bojkotom, ako dozvoljavaš. Ej, hajmo. Pa ne, to nam je glavna tema sada. Bojkot vezano, ti si mi posjetio. Čekaj, evo ga. Evo ga, ovaj Dezinformer, znači list i časopisi, 100% Vučića, nema diskusije uopšte. Pamflet, ovo čak nije ničeo, njegov pamflet lični. Ja mislim da ovo Danilo štampa slaže slova, da ovo da ono, da Andrija maže bojom, razumijem, ja ne verujem da ono drugačije. Ne, ali ovo je Vučićević, stvarno me je razočarao, ja sam tamo mislio sa kolegom ću da šetam u zatvoru zajedno i on čovjek pobeže posle dva dana. Ma pička. Dobro, ajde šta ćemo, izbori, kaže ovo Informer, naslovna strana, izbori najkasnije do proleća. Ajde. Vezano se izborima, šta je, da dovezao bi se baš na tu tvoju priču oko opozicije se. Kad je jedina opozicija mogla da vlast, mislim, zameni sve ostalo i da pobedi? I 96. i 7. ono kad su bili protesti, tada i 2000. godin 5. oktobar, čak i ovaj, kad je bilo, a to nije bila opozicija, ali donekle 2012. šta je. Mora opozicije da ima, koja je opozicija, isti stav prema Vučiću. To je prvo, to je jako bitno. Znači, ako
Sad je problem to sa opozicijom što niko nema isti stav prema, nemaju većinu stav. Evo video si iskakanje Bulatovića, recimo. A to, ne samo Bulatovića najmanje, nego govorim o tome, jedni bi pregovarali, drugi bi preko žije ispod žita dogovarali se isto, trange frange. Treći uopšte ne žele s njim da pregovaraju, četvrti još nemaju nikakav stav. Vi da, ako hoće, opozicija jednu kolonu može da ima, kao što je nekad, ajde za 5. oktobar bilo, da je jedan članak sa Koštunicom mogu zajedno da bude, u smislu samo kad imaju isti stav prema vlastima. Znači, a to je stav, može samo da glasi, nema nikakvih pregovora sa Vučićem, Vučić može, mora da siđe sa vlastima. To je u Crnoj Gori sad bilo. Imali ste celu lepezu od URC-a, ja URC-a nego ovih, URE, Bazovića, da, pa sve do Milana Kneževića, ajde i Andreja Mandića, celu jednu lepezu crnogorskih, odnosno prosrpskih stranaka u Crnoj Gori, koji su imali identičan stav upreko svojim ogromnim razlikama prema Mila Đukanoviću. Sve dok nisu imali identičan stav, Milo Đukanović je mogo s nikim njih da šuruje, da krade na izborima, manipuliše. To je, znači, nije bitna jedna kolona, nego je bitna da imaju isti stav, ali vezano sa bojkotom. Ja sam inače, kad su izbore, imam inače, dve opcije. Inače, taj se stav, mora da ti kažem, jedva napravio. Ja to, sam, to, mislim, a da nije bilo Amfilohije, nikad ne bi ni bio. Pa ne neki. Samo Amfilohije, tamo je to bilo, tamo je i Amfilohije imao svoju opoziciju, ja sad ne smijem da izgovorim ko je to bio, ali jednostavno, jedva je to... A ne, svi znamo, zato ti govorim, jedan stav, to je i teško, ali jedino tako može. A drugo, moje dva stava kad su izbori u pitanju su ovako. Ili bojkot, ali bojkot onda mora biti totalan, ne ovo što je opozicija. Ne, pa nije bojkot, to je sasvim izbore. Znači, ali ne ono što su uradili kad su bili prethodni bojkot. Šta to znači bojkot? Po meni jedino smisla ima. Znači, bojkotujemo izbore. U svemu. U svemu, ne, ali ne smiješ taj dan da moraš da daš sve od sebe da taj dan izbori ne budu. Što je radio Srđan Nogo? Ali tada svi predsjednici partije trebaju da uđu na svoje piračko mesto, tu pred kamerama, da daju primjer drugima, da uzmu onu staklenu kutiju, da razbiju podom i da kažu čekamo policiju, neka nas kapsi, da pozovu narod, da blokira, da ne dozvoli da se izbori održe, ako treba nek se vežu ljudi oko biračkog mesta, ispred da stanu. Ne govorimo o nekim stvarima revolucije u smislu kršenja zakona. Vi možete da uradite i da ne kršite zakon aktivni bojkot. U svakom slučaju, ne sme onda da se izbori završi. Zašto? Jer onda gubi legitimitet vlast, a drugo, šta je opasno, onaj bojkot je bio opasno? Vi kao bojkotuju, oni uđu u skupštinu, imaju 100% većinu, rade, donose zakone koje hoće i onda međunarodni faktor kaže pa skupština... I još ovo dođe pa te zajebate u skupštinu. Ili, ako hoćemo da idemo na izbore, to je to. Onda moraju svi opozicijni, prava opozicija, ja ne znam, onda isti stav, a to je isti, prema Vučiću, to je Vučić ne može, s njim nema dogovore i nema što ja, sviđa mi se to što je Miroslav Parović rekao, klitoris koalicija koja se ono 5 cm da, klitoris koalicija koja se bori za 5%, ne, nego mora, to je koalicija koja osvaja 50% plus 1 glas, to je taj i to mora narodu, a kako će oni dati jasnu poruku narodu, onda ta lista, svi predsjednici partije nisu na prvom mestu, nego su na 50., 60., 70. mestu. Zašto? Da bi rekli, stavili narodu do znanja, da oni stvarno misle da će osvojiti 125 poslanika. Malo pre si rekao, ja ću te samo prekinuti, ne da bi te prešli na drugu temu, nego da se samo zaustaviš i da razmisliš o ovome. Malo pre si rekao, ako treba i da se vežemo za izborna mesta, da ne može suđe se glasa. Ako on može javno, ne, ako sad i kažeš, nije to revolucija. Ako on može javno, da javnije ne može da bude, da pokazuje pakete šta će birači da dobije, da okreće telefone koje dobije iz baze podataka MTS-a, koji pljačka nemilosrdno, za svoj neki čef, za svoj neki čar, nemilosrdno to radi. Ako može da pokaže to kilo brašna, i taj i tu rolnu WC papira za koje očekuje da će da kupi Srbiju. A onda da sa našim prirodnim bogatstvima desetinama tona zlata barata
stotinama i hiljadama tona i milionima tona uglja, bakra, nikla, kadmijuma, hroma, vanadijuma, da ne nabrajam sad dalje. I on može s tim da radi to što radi. Što mi ne možemo da izađemo i da kažemo, e jebi ga, evo staću ovde i ja ću stojim tu, pa vi me uhapsite, nema veze. Dobro, ja sam rekao, to je to. Ne, ali na primjer, šta to nama smeta? Ne, ako je on takav, ali mi njemu moramo da kažemo, ej, ne možeš ovo da radiš. Ti ne možeš večito da kršiš ustav i ne možeš večito da kršiš zakone. Pa da imaš 100 ovih tužilaca koji si doveo s koce, koje neću pričam o što njihovom moralnom integritetu. Ili o nečemu u tom pravcu, bilo čemu, što bi moglo da dovede do nekakvog razmišljenja tipa, pa ima dobrih sudija. Pa pogledajte šta rade u Srbiji. Pa morat će da budu svesni da u taj avion ne mogu svi da stanu, kad budu bežali. Videli smo u Afganistanu na što je to ličilo. Samo gledajte vi to. Vama je smešno to sad, ja znam. Oni misleće večito da, onaj Atlagić misleće da živi 1000 godina, će večito da vlada. Ja sam gledao za onog jebana, onoga sa Pinka, onoga Karana, kako se preziva, onaj kontraobavešteni oficir. Kakav je to budala? Kakav je kontraobavešteni oficir, ti ne vidiš ko je Ana Brnabić, za koju stranu obavešteni službu radi. Vidi, nego se prodao, to te kogu. Ne, ali gledaj sada, sada kad je onaj Saša, onaj nije Saša, nego Darko Obradović, krenuo da sikće na Rusiju, kako se onda, kako si se tek sad seti u kojim govnima živiš i plivaš, kako ti sad odjedno zasmetaš ta ružičasta govna. A na zašto zna ako prođe ta priča njega nema nigde. Ne samo nigde, nego više režim ga neće plaćati, neće imati senkoru i to je to. Zato, nije zato zbog Rusije, nego zato što mu je ugrožena primanje. Zato što jeste on govno. To ko je ne, zato... ne, a plus, ali to je to, ugroženo mu je primanje i onda zato što mu je ugroženo primanje, on brani svoje, svoj honorar, a ne brani državu i sve osje. Ne, ne znam šta sam ja govorio kad je revolucija jako bitna. Jer šta je ovde, svaka vlast to ono i koji je istoričar. Ona ima silu, ima mogućnost, uvek ima mogućnost da interpretira zakon kad je na, ono, kad je između, ono, nisi sigurna siva zona. Zato nikad ne treba dovesti mogućnost da oni mogu da opravdaju, da izvrše neko hapšenje i sve ostalo masno. Zato treba poznavati dobro zakon, a ljudima dozvoljava se pasivan otpor i niko ti, i zato sam ja mislim, jer vi kad krenete na policiju da se tučite, oni mogu uvek da izvedu kao i ovo, i sajice i sve ostalo, i to je revolucija. Ako ti kreneš da se biješ s njima, a kad izađe ti saj na ulici, jedini način da ga pobediš je revolucijom, ili ćeš dobiti batine. To je neminovnost. Tako je istorija se pokazala. Ali ako masa ljudi krene da radi, a ja mislim, pošto smo stara nacija, to nam odgovara više, da blokira, ali pasivno-aktivni otpor, što bi se ja rekao. Da se veže, da se stane između, da se uhvati kao ono kozoračko kolo, ovako napravimo živi zid, da ne mogu ljudi da uđu na biračko mesto, ti samim time praviš pritisak. Drugo, ja sam imao jednu zanimljivu ideju i to bi po meni uspjelo super da opozicija je organizuje sve. Znaš što sam mislio? Pošto je ovo sistem apsurda, ajde da sve dovedemo do apsurda. Dođemo, kažemo masovno da ljudi, naprimjer 100.000 ljudi krene u policijskoj stanici i kaže, dođe i kaže, ja hoću da ubijem predsjednika države ili premijera, uhapsite me ovako. I staviš ovako. Ako te ne uhapsi, radi krivično delo jer podržava sve. Ako te uhapsi, da vidi majko moja, gde će 100.000 ljudi da stupe, da stave u zatvor. Ako neće da nas stave u zatvor, da organizujemo juriš u zatvor. Pazi taj apsor, narod juriše u zatvor, hoće da ga hapsi, da uđe u zatvor. Imaš besplatnu hranu, brinete o tebi imaš, i sve osve. Ne, ali znaš šta ti onda dobiš? Sada, ne da dobiš sistem da kolabira. Da, ti... kolabira. Ali gledaj, ti sad imaš ovako razmišljeno o revoluciji, bar ti sada nekako... Dobro, ja sam da... Ne, imaš ovako Machiavelli njegovo razmišljeno revoluciju, imaš Napoleona, njegovo razmišljeno i njegovo izvođenje revolucije, ono učestvo u nekoj revoluciji, ali... Da, imaš, pa imaš Lenina, imaš Bakunina i Staljina, na primjer, imaš Mahatmu Gandija. Dobre, dakle, imaš, to je više tipova revolucija, što ja sad želim da ih nabrojim, uspešnih. Imaš afričke, evo sad ova poslednja, da, neki dan. Da, onaj čovjek, ne onaj čovjek, pa ne, ali onaj čovjek ne govori kao vojnik.
Dora, on je... Ne, ne, on te gleda u oči, ne čita ništa i on vidi se da je obrazovan, da je edukovan, da nije... Izvini, mi imamo sad tu tragediju da Afrikanci više su na većem civilizacijskom nivou nego mi Srbi u Evropi. Mi sad kad... imamo, recimo, dom studentski na Karaburmi, Patris Lumumba, ne znamo ko je bio čovjek uopšte. Da. Imamo tu revoluciju imamo. Da, da, u Kongu. U Kongu. Pa, na primjer, imaš i sad jednostavno... Mi pored sve te istorije silne, pored naših revolucija prvog i drugog srpskog ustanka, gde sam ja govorio jadan, gde god sam stigao, Dejane, ne postoji obrazac uspešan da se oslobodimo od bilo kakve okupacije u bilo kom vremenu bez, neću potrebiti tu reč na K koju je koristio Boris Tadić, bez jednostavnog jedinstva naroda i Srpske pravoslavne crkve. Da, znači, nema mogućnosti bez tog jedinstva, ništa. Biće neka Titova revolucija koja će u stvari učiniti da on postane sultan neke nove Jugoslavije. Nama to ne treba, narodu. Narodu sultani više ne treba i koji će moj. Videli smo da nam treba nam, mi slobodu moramo da osvojimo ponovo, moramo da je zaslužimo. Narod koji ne može da se oslobodi od ove okupacije, on nije zaslužio da ima državu. Mi to moramo da priznamo i da prihvatimo. A ja neću da priznam, ću se boriti do kraja. I onda dolazimo sada do tvog hapšenja, jel, dolazimo sada do pitanja Kosova, gde je uvek bilo ozbiljno pitanje, uvek bilo jako, jako kvalitetno pitanje, za sve, osim za te Srbe, po znacima navoda, o njima smo rekli na početku emisije dovoljno, i ti govoriš nešto što je jako važno, jako bitno, govoriš udžbenički, knjiški, pesnički, koliko je važna sloboda. I ne sme niko da ugrozi tu slobodu srpskom narodu. A ko je ugrozi, on će biti najstrašniji, kaže. I tebe hapse zbog toga. Kažu da si ti u tom tekstu, oni su našli nekog šifranta koji, valjda, pronašli su da si ti, malte ne i rekao da je u pitanju ovaj nesretnik, peder, i da mu nije ne izgovoran, sad ime znamo svi, i dešava se nešto strašno, ljudi stradaju. Zbog čega? Zbog toga što žele slobodu, zato što je vide da je nema, a ova mutivoda i secikesa, koja svaki dan ide i jede i uživa i viče kako će da se odmori u Mađarskoj, kako je protestant i kako je ono, kako se pre podne krsti rukama, popodne nogama, a noću dok spava nosi krst na opačke, ja stvarno to više ne mogu da pratim, znači, meni to postaje žalosno i smješno. Dakle, dolazimo do toga da je za sada zvanično, postoje zvanična dokumenta, to je Povelja Ujedinjenih nacija, član 15, ko ne zna ne pročita, rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja kaže da je Kosovo deo Republike Srbije, nisam primetio da je Amerika istupila iz rezolucije da je rekla da za nju više ne važi, da radi sve snage protiv dokumenta koju je potpisala, to radi, Francuska radi, Engleska radi, ali nisu istupili. Zašto bi mi istupili, mi nismo li potpisali, taj mislio da je on i jasan. I Ustav Republike Srbije, koji je za mene svetinje, sveto pismo. Meni je jasno da je Vučić jedna bitanga, jedan hoštapler i kupler majstor i da on može tako sa tim njegovim kurvom da razgovara kako god hoće, to mene uopšte ni ne interesuje, ali ne može da krši Ustav baš svakodnevno. On misli da može, ali sužava sebi i životni i radni prostor nepotrebno. On bi morao da obrati pažnju na to da postoji kontrola fondova za trošenje. Ne može on da ide u Hrvatsku, a da sve vesti srpske i hrvatske objave kako je on došao u Zveri, koja košta, ne znam, nekoliko stotina hiljada evra, to je nekakav Audi, i kako ga on dobio, on ne može da dobije na poklon od nekoga koji ima ovde interes da opere pare u Srbiji kroz nasilje Beograd na vodi. I to je, to su, i sada ne nabranim njegove greške, mogu do prek sutra, verujem mi da ne, dama da ne trepnem uopšte, verujem mi da ne stanem, nije mi to bila tema, tema je bila Kosovo. Dakle, ponovo to poigravanje sa Kosovom, to sa Srpskom listom. Moj stav o ljudima koji su obukli uniforme nekakve policije na Kosovu, dole kosovske,
je da su obukli uniforme prijateljske vojske i to je ovdje jako kažnjivo. I bit će kažnjeni. Ma ko da su mi iz oka ispali, da su mi rođena braća, ja bi ih kaznio. To je jedna stvar. Druga stvar, priznavanje institucija, što je Vučić uradio, što su Ivica Dačić uradili, aj baš da vidim kako će da se izvuku. Svi kažu, evo, svi se izvukli. Dobro. Ja znam mnogi, ja mogu ti napraviti spisak sa ko se nije izvukao. Da hoćemo da počnemo Slobodana Miloševića, Zorana Đinđića, odakle ćemo da krenemo. Da. Pa da ne idemo sada do preksutra isto tako tim pravcem. Dakle, nisu se svi izvukli, neće se svi izvući. I ni ovi se neće izvući. I to je onaj deo koji me impresionira u toj našoj borbi za našu, to je naše srce, to je naša duša. Svako ko je pravoslavni vernik, on zna šta je Kosovo. Kosovo je sam sazdan od srpskih srca, kao što je Niš sazdan od ljudskih glava srpskih, tamo u Ćelekuli. Ali da ne idemo u te vrste sad nekih širenja tema, dakle, mi jednostavno, barem ja nemam razumevanja. Mislim, teo sam kažem, mi ne bi trebali da imamo, jednostavno ne bi trebali da imamo razumevanja, ali barem ja nemam razumevanja za one ljude koji kažu Kosovo nije srpsko, a Srbi su, i koji se smeju sada nekim grafitima. Pa mi se nismo smejali vašim grafitima. Ja se nisam smejao grafitima koje... I meni sve što neko napiše, pročitam. Pa neki je potpuno protiv mojih uverenja, ali neko je to napisao, interesuje me razlog zašto i kako. Oni se smeju, vratit će se vojska na Kosovo. Pa nego šta će? Po rezoluciji 1244 mora da se vrati. Po ustavu našem mora da se vrati. Ne znam šta je to sporno. A onda neko kaže, to je isto kao kada se govno vraća u dupe. Znaš si ti te, ta poradi. To danas, znači, postoji taj tim toga genija Željka Mitrovića koji sve truje, sve izvore truje. Ti ne možeš da popiješ bistru vodu. Oni su sve otrovali. Ili su ga zasolili, ili su ga zašećerili. Nešto su uradili. I ti šta god, oni su tu kao glavni, oni kreteni, koji odlučuju šta će biti. Pa, evo, Srbija nije potpisala rezoluciju 1244. Nije potpisnik. U Kumanovu smo prihvatili da ćemo poštovati rezoluciju sutra dan ako bude donešena. Donešena je sutra dan. Pogledaj samo koje teorije imaš, pogotovo na samo postojanje tih dokumenta. Neće da pričamo o Ustavu, ljudi ga nisu poznali, ljudi ga ne poznaju. Nego se nekad sete, znaš, pa izbace neki član i kažu, evo vidi šta, jao vidi ovo, znaš kao šta piše. To si upravo. A teo bih samo da, kad si već spomenuo ovo, taj, prvo baš o Kosovu pričamo, pa ovaj miting, kad sam ja uhapšen, da posjetimo da je još onaj dečko Igor Tankosić i na pravdi Boga. Dobro si ga pomenuo, da. U zatvoru čovjek samo zato što je imao za taj skup koji je bio prijavljen, imao je one pozivnice, 300 i nešto, i imao je par metaka koje je otec njegov donosa ratično na njegovom stolu, dan danas ga drže u zatvoru i ne bi ga držali da je nešto drugo, nego ba zato što je Kosovo, zato što ga, kao i Dejan Bobeček, koga su mu namestili ono sa puškom. A i zaboravaju, koliko je njih Kosovo žele da ubiju u srpskom narodu, govori jedna činjenica, znaš, da sam sa Sinišem Jeftićem i Ivanom Sekulićem napravio intervju, to su ona dvojica naših Srba koji su preživjeli kosovski zatvor, ja kažem namjerno preživjeli albanski zatvor na Kosovu, dva mjeseca bili, koji su pričali kako su ih nedelju dana skoro tukli svakodnevno, kako su, svaki Srbin koji dođe na Kosovu prolazi kroz neku vrstu špalera, njih 6-7 ih tuku i sve ostalo. U normalnoj zemlji bi RTS to objavio. Ne bi došli samo kod mene. To je priča za RTS-u. Da ne govorimo onima koji se kunu da žele, grudi, da su demokratski mediji koji bi htjeli da N1 i Nova, kao N1 i Nova, da imaju nacionalnu frekvenciju. Trebali bi oni to da objavimo. Baš ih briga. Zato njih nije informacije da građani Srbije tuku na Kosovo i Metohiji i življavaju se ti isti čuvare kao nad stokom. Ja sam bio u centralnom zatvoru, ima dvojica Albanaca i bila je ona sera u žutoj kući. Ni čuvare, ni ljudi koji su bili s njim u sobi, niti mi pala kosa na glavi. A kako oni se odnose prema nama, našim zatvorenicima, to je samo još jedan dokaz koliko je ovaj režim pun beščeša i koliko oni bi najviše voleli i ovi na režimu, deo opozicije, nažalost, javnosti da Kosovo uopšte ne postoji. E sad,
Po meni je rešavanje Kosova tu ima jedan problem i to definitivno. Prvo, sami Srbi sa Kosova moraju da shvate da bez njih nema rešenja, ali to znači da oni prvi moraju da neke stvari urade. Ne mogu da očekuju odavde da bude efikasna pomoć. Čima ljudi hoće da im pomoć. Sve dok oni jasno ne počnu da se obračunaju sa Srpskom listom. Krenuli su tom Vučićevom, ne Srpskom listom. Krenuli su i stali su. Vidim, onaj čovjek je snimao u Zvečanima, ja ga Leposavićem, ja ga pozdravim sve, ako može da me kontaktira, nikako da dođem njima. Snima onog tipa što sarađuje sa šiptarskim vlastima, radite to, vi morate prvi da se pobunite. I drugo, to sam teo, ti kažeš, bez crkve nema. Prvi srp, drugi srpski ustanak su, to malo ljudi znaju, nije vrh tadašnje srpske crkve, koji bi, on je bio pod Vecima. Ne, oni su sedeli u Karlovcu, kakve bre, nema. Ne, su u Karlovcu, nego vrh srpske crkve koji je bio tada u Turskoj, on je baš ih brigao, oni su bili sa Turcima, su radili sve. Ne, nego su ovi niži sveštenici s terena. Sa terena. Tako da... A mi sad ni te sa terena nemamo. To je najveća opasnost. Što mi nemamo, svi su postradoše sedukeji. To vam je u Bibliji. Oni su osudili u stvari Hrista, predali ga Rimljanima. To je ona sekta koja prvo nije verovala u raj i pakao. A drugo, oni su se više bojili jednog Pilata nego Boga. I njih je bilo bitno im njihov odnos prema državi. Izgleda da je tu bila najpametnija Pilatova žena. Ona je rekla, da, to što je rekla... Ali mi da pazi se, jel će posredala je mnogo u snu i sve ostalo, da je pravednih Isus Hrist. Nego da, vratim, crkva zaboravlja da pakao postoji i da je jasno u Bibliji rečeno da onome kome je dato više, više će se i tražiti. Svi ćemo mi, i ti, i Sale, i ja, doći Bogu na istinu sigurno za 50 godina. Svi vi koji gledate ovu emisiju najkasnije do 70-80 godina, ako ste mlađi koji gledate, doći ćemo svi mi Bogu na istinu. I sa šta im ja i ti savjetujemo da imaju sa čim da izađu pred Miloša i Lazara. A ne samo to, nego pakao ljudi postoji. Osim, kako ćete izbjeći pakao ako ste sedukeji, ako ste se bojali više jednog Vučića nego Boga? Ja opet apelujem, nadam se da će neke vlade kada pogleda ovo, neki iguman, neki, možda čak i patrijarhi, da podsjetim ih, džabe vam diplomatije, džabe vam sve ostalo, kad vi očutite nemoral. Nije problem što je patrijarh sa Vučićem, problem je što čuti na njegove, što nijedan put mu nije rekao, čovječe, što lažeš? Što toliko laže, što ga nije ispovedao, što mu jasno nije stavio do znanja da je neke crvene linije on ili njegovi su prešli. Što širiš nemoral i blud? Govore o političkom rešenju i sve ostalo. E, kad se crkva vrati sebi i Srbi sa Kosova urade, ja mislim da će Kosovo ipak na kraju, bez obzira sve, biti to što će na kraju, neće to pravo da pokrene ljudi, ali to će biti jasna granica. Da li, ja mislim, zato nema oslobađanje, da je stvarno prešlo ono car od uvara i da više ne može. Ali to onda moraju Srbi sa Kosova. Ja kažem, kad bi se Srbi sa Kosova došli u Beograd organizovano, nije njih 4-5 kao na protestu tada 15. februara, nego da dođu njih 100, ja mislim, i ostanu u parku, ispred Pionirskog parka, sutra dan vlast Aleksandra Vučića bi bila 50% manja, preko sutra 20% bi bila samo, a za nedelju dana posle toga ne bi ni postojala. Ali oni moraju da shvati da je to, da biste živjeli, morate biti hrabri, jer će da vam uzmu, jedno po jedno vam uzimaju. I na kraju ćete ništa, nećete dobiti ništa. Ja mislim da je to, a opominjem i vladike, i igumane, i sveštenike, pa kao postoje ljudi, vaše, to je to Bogu Božji, caru carevu. Mi sad eto opet nekako izvučeš iz mene nešto što nisam spremio za emisiju. Dakle, puno ljudi znam koji ide u crku. Neki idu zato što je moderno, neki idu zato što pomalo i veruju, a neki idu što veruju mnogo. I pratim ja to, znaš, onako, ne volim da ulazim u ničije osjećanja i da na bilo koji način utičem, pogotovo ne na takvim stvarima. Ali vidim ja to kad odem, kad su ti neki pogotovo malo snažniji, jači praznici.
vidim i ko je došao i da li je došao i znaš, onako, drago mi je neke kad je vidio, neke mi nije drago kad ih ne vidim i tako. I sad sve da ih pitaš tamo u crkvi. Kad dolaze, odlaze, svi će da kažu da veruju u Boga, tako? Mislim, vidim, krste se, vidim. Pa kako onda misle da ima Boga, da nema Antikrista? Taj mi deo nije jasno. Kako su taj deo isključili, taj šta ih čeka ako stvarno ovde zajebavaju, nešto lažu, prevrću, okreću šibicari i tako dalje. Šibicarin je izraz koji se inače upotrebljava isključivo za Aleksandra Vučića, ali sad da ga iskoristim u ovoj prilici. I to, znaš, onako, ja kad malo ovako posmatram šire, ja kažem, ljudi, dođite, ne morate ni da budete iskreni. Pa taj dan kad si došao tu, gledate neko, nešto veliko, nešto što traje 2000 godina, pa još pre toga hiljadama i hiljadama godina, jednako traje. Sa istim osjećanjima. I onda im navedem jedan primer. Svi znate za to. No, nema toga vernika. To čak nije ni vera, to je istorija sad ovo što pričam. To nema veze sad sa verom. Ko najviše voli drugo ljudsko biće, pa valjda majka voli svoje dete. I ta majka sa svojim detetom ide u rimskim arenama da je pojedu divlje zveri sa svetim detetom, a neće da se odrekne Boga. E, zahvaljujući takvima je vera opstala. Ne. E, zahvaljujući takvima će da opstane Srbija. Ne zahvaljujući tim secikesama i vuci batinama koji su za jednu rolnu papira prodali Srbiju, pa onda još i prstom probili, pa namastili prsti, jebe ga, u guzici. Takvi neće, nemaju budućnost vreme. Onakvi koji veruju i koji znaju šta čine i koji veruju, ako ništa drugo, veruju u svoje porodice, veruju u svoju decu, veruju u svoje, ja imam i unučiće. Pa ja ne mogu da ostavim, to sve raspušteno zato što se meni, ne znam, živi bogatije. Ili ne znam što bih ja voleo, ne znam, ili zato što jedan moj politički partner kaže da neće sa mnom, jer ja neću da kažem uhapsite Vučića. Evo, uhapsite Vučića. Mislim, znaš, ili što tebi kaže da si kriptojevrej, ili što ne znam, ovo mi onome. Pa naravno da đavo radi svoj posao. Pa na, evo, tu ja kroz ovo sada bi da završimo đavolu, da ti kažem, Bože me oprosti što mu ime pominjem, nego da ti kažem da on radi svoj posao. On ne spava. On nema vremena, on nema ni potrebu za spavanjem, on ide i radi, zavadi dvoje, zavadi troje, zavadi ovoga, zavadi onoga, ubi Kain, Avelj Kaina, već kako, ubi brat brata, ubi ovoga, on ide, samo radi. I jedne prilike ja dođem do toga da pričam zašto je čovjek spao na 100 godina života i zašto je izbačen iz raja. Šta je to? Šta je to radio u Božoj bašti što je bilo zabranjeno? Sa kojeg je to drveta zmija dala plod, da sjeda što je rekao Gospod, ovo drvo nije za vas. Znači, možete da jedete plodove da živite večito, da budete zdravi, da budete ovoga, ali ovo drvo ne. To je bilo drvo spoznaje dobra i zla. Nije to nama dato. Jer mi tu uvijek preokrenemo nekako i okrenemo da bude đavoljski, da za dobre vičemo da su zli, a da za zle vičemo da su dobri. I evo ti štampa, evo ti današnja Srbija, evo ti pogledaj poziciju koju god hoćeš. Potpuno si istumbalo i aj ti sad dovedi nekoga koji je manje u materiji, koji manje zna, dovedi ga sada u poziciju da kaže šta je dobro, šta je zlo, on će čovjek poče plače. Da li je dobro što je ovaj učenik pobio ovu decu u Ribnikaru? Pa naravno da nije dobro. Da li je dobro da se sad ovo radi što se radi? Pa naravno da nije dobro. Pa šta je onda tu dobro? Pa ne može ništa da bude dobro ako institucija ne funkcioniše. Institucija je ta koja čuva to dobro. Dobrim. A kad nema institucija, onda dobro se pretvara u zlo. Mi smo od svega dobrog napravili. Mi više nemamo dobro u Srbiji. Evo ti poljoprivredu. Evo, daj mi stočni fond za vreme Miloševića, daj mi sad. A neće mi imati svinje, ni po Turcima. Ma što ne, svinje? Neće imati ništa, bre. Oni su prvo potukli krave. Znači, te liće, ovo jegnje, sve prvo su potukli to. Evo ti, zašto sa starog plana nema vode? Pa neće biti pašnjaka. Neće biti nigde. I ti to sada, kad smo mi to pričali, onda na početku, kad si ti išao tamo i snimao direktno sa tih mesta, ja se dobro sećam tvojih izveštaja,
Nimo niko koji razumije šta ti pričaš uopšte. Kao što ni sada možda neće razumjeti u ovoj emisiji, kao što neće razumjeti ni kad ovu emisiju budu gledali za 20 godina šta smo mi pričali. Jer to je tako. To je tako jednostavno. To je tako, brate moji dragi. Ajde, ali tu smo... Znači se, evo, sve što mi i znamo iz prošlosti, to je baš zato što su baš ti ljudi bili nasuprot, ajde, glavnog toka. Kad pogledaš i 12 apostola, ko su bili najobični ljudi iz najveće rimske provincije i preokrenuli su ne samo Rimsko carstvo, nego tok celokupne istorije. Nikad ne znaš koji će 12 ljudi gde, na kom mestu da naprave opet neku novu revoluciju. Govorim, Bogu Božije... Crkva kao revolucija, znači pričamo sada... Samo o nagloj promeni. Nikolaju Velimiroviću i njegovom delu Crkva kao revolucija, koja sam stvarno prošlo... Koliko god puta da ga čitam, sve manje znam. To mi se isto dešava sa Svetim pismom. Koliko god puta pročitam Sveto pismo, ja sve manje znam. Jednostavno čekam taj moment kad ono počne da čita mene, valjda će mi tada biti neke stvari malo jasnije. Time bi završio, sviđa mi se, čita mene, to je jako dobro, taj obrt. Ništa, nadam se da će gledalci se svidjeti ovaj način da smo napravili da i duplu emisiju ovdje. Jedan drugome smo bili domaćini gost. Dobro, pa evo ja sam došao kod tebe u studiju, znak poštovanja pre svega. Hvala ti. Dakle, ja ću da odjavim Srpski kolporter. Mili moji youtuberi, facebookašti, teraši, evo završen je 183. Srpski kolporter. Za 184. spremam iznenađenje jednog gosta kojeg i Dejan vije, odmah da vam kažem, vidjet ćemo ko će prvi da ga navata, ali ja mislim da ćemo to pokušati da uradimo možda isto kao jednu zajedničku emisiju. To bi vola. Ja bi, pa prva naša, mene Mihajlo Medenica upoznao s tobom i prva naša emisija je bila zajednička, bili smo ja, on i ti, pa ćemo pokušati to da izvedemo ponovo tako, mislim da bi to bilo možda i najbolje da se u subotu ili nedelju da to uradimo ovdje kod tebe, ako ne budeš imao neke obaveze. Ne. I to je najava moja za... Jo, sad u subotu i nedelju postoji velika verovatnoća da se na Fruška gora. U sledeću, nije problem. I uglavnom, evo, ja sad očekujem da ti odjaviš tvoju emisiju. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji Medijske kuće Srbin Info Centar. Sa mnom je bio moj dragi kolega Saša Rudić. Za Narod za Srbiju ove godine u Prizrenu, pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.